Isto kao nekada naše bake koje su razne boljke lečile lekovitim biljem, sada mladi naučnici često te iste biljke koriste da iz njih izvuku ono najbolje. Naime, proučavajući strukturu molekule dolaze do novih otkrića o kojima objavljuju naučne radove i tu se najčešće sve završava. Nekako mi je bilo, kad sve to uradimo, jer tu stvarno rezultati budu sjajni i ljudi s kojima radim i od kojih sam učio i moje kolege su zaista sjajni i vrhunski, dobijemo, vrlo često budu rezultati odlični, nađemo neka jedinjenja koja imaju aktivnosti koje su veće nego lekovi koji se koriste. Međutim, mi na kraju napišemo neki naučni rad, jer to je ono što, da kažemo, Ministarstvo nauke zahteva od nas, tako se finansiramo, i taj naučni rad bude negde publikovan. Ali je, šta ljudi u Srbiji imaju od toga? Uvijek mi je to smetalo, jer nekako ti rezultati posle budu dostupni svima što i treba, ali onda neke druge industrije koriste te naše rezultate. I uvijek mi je bilo, a što se tu zaustavlja? Što taj molekul kad nađemo, zašto ga ne iskoristimo za neki proizvod od koga ljudi u Srbiji mogu da imaju koristi? U radionici prirode biljke se ispituju, njihova svojstva se kombinuju i dolazi se do novih otkrića. I kako je uz ograničene financije nemoguće napraviti lekove, ljudi sa hemijskog fakulteta su odlučili da makar naprave različite kozmetičke proizvode. Znači sam razmišljao šta može, pošto se naravno da sad napravimo lek, to je preskupa su istraživanja i atesti i sve, ali sam razmišljao, čekaj, pa kremu možemo. I onda je krenulo od toga, ajde da probamo da napravimo kremu i napravili smo tu, to je u stvari ova prirodna pomada protiv bora, tako smo je nazvali, ali to je znači neki prvi proizvod. Imamo još nekih proizvoda koji će sad uskoro da izađu. Svakog dana otkrivaju po nešto novo, pa tako u budućnosti možda baš iz Srbije potekne najdelotvornije sredstvo protiv komaraca ili krema za sunčanje, jer hemičari mućkaju po željama. Ja sam muškarac i hemičar, ali ne znam baš puno u kozmetici, onda su žene počele pričaju, treba mi ovo i ovo. Ja treba mi, ja pola toga i ne znam kako se zove, ali ja kažem, čekaj, šta ti je to? Kad skidam šminku, da mi lice bude tako i tako. I onda ja kapiram što oni hoće i onda pričam o tome šta bi mogli i onda sad smo, kaže, treba mi dnevna krema. Ja nisam mogao skapiram čemu služi dnevna krema, jer ovo jeste noćna krema. Dubinski prođe kroz kožu, regeneriše, koža ti dobra, zdrava, šta će vam sad dnevno? Ali ima, potpuno mi sad jasno zašto ja nisam žena, to sam skapirao, treba zato što se vi šminkate, pa neće da bude teška krema nego laka i onda kažemo ok, ajde napravimo tu. Budući doktor hemije Boris Mandić kaže da je njegova omiljena definicija prirode da je priroda sve što nas okružuje i da je u njoj sve upravo onako kako treba da bude, a ljudi u to treba da se uklope.